ima, lepo je, toplo je napolju. Da. Pa Bata uvek, Bata Spasojević uvek napravi neki bum. Pa sad vidjet ćemo. Ima kod njega i glamura, i street mode, ima svega. Da. Ja ne znam, kod mene ima svega i svačega u mojim ormanima. Danas sam baš sređivala, pravila selekciju, bacala, Kantamicin je radio, tako da... Evo, ovo je ostalo. Da li smatrate da odelo čini čoveka? Naravno da odelo ne čini čoveka, ali ga nekako identifikuje i definiše i pokazuje kakav si, ko si, kakve su ti navike, kakav ti je ukus, kakvim načinom života živiš. Eto. Ja sam danas ko pepeljuga, gledaj se. Cipelicu da ne izgubim, da. Beograđanke imaju dobar ukus i Beograđanke su uvek doterane i lepo se nose, što bi se reklo. Žene, naravno, koje polažu na svoj izgled, one nepogrešivo potrefe svoj stil. Naravno, smeta mi suviše iscepanih farmerki, suviše apa-drapa stila, suviše trenerki i patika i kad im je vreme i kad nije. Da. A da li smatrate da je važno biti u trendu? Današnja omladina smatra. Kako vi gledate na to? Kako si rekla? Da li uvek pratite trendove? Ne pratim trendove. Prosto ja više nemam vremena za trendove i eto tako nešto sparim što mislim da možda može da ide, u čemu ću da budem udobna, bitno mi da mi obuća bude udobna i ako su štikle i ako je ravno. A u čemu se vi osjećate generalno najudobnije? U svojoj koži.